Kada se suočimo sa zdravstvenim problemima, shvatimo koliko je zdravlje važno. Svesna toga, Elena Karić pokrenula je udruženje Drvo života kako bi ne samo podigla svesnost ljudi o važnosti i očuvanja prirode, već i informisala o organskoj i pravilnoj ishrani, kao i duhovnom razvoju. Mislim da između čoveka i njegovog dobrog zdravlja stoji informacija. I ja sam imala sticam okolnosti i mogućnosti da dođem do raznih informacija. Imala sam mogućnosti da uložim u svoje obrazovanje u tom smislu. I negde mi je vrlo nefer da neko ko nije imao tih mogućnosti, da njegovo dete nije u prilici da jede zdravo. Što je više cicala znanja, sve ju je manje interesovalo da jede konvencionalno. I u tom duhu je odgajala i svoju decu. Oni nikada nisu popili sok koji sadrži konzervans, pojeli prskano voće ili povrće, procesovanu so ili neki od zaslađivača kao što je aspartam. Nikada nisu pojeli ono kašicu, hranu ono kupovno iz teglice, koju kad zabodete onu belu kašiku, nikad više ne možete da je operete. Tolika količina hemikalija. Elena nas uverava da su potrebni mali napori kako bismo živeli mnogo zdravije, a to za majke i domaćice znači neznatno menjanje navika. Dakle, ako pravite palačinke, to je samo jedan mali pomak. Nemojte koristiti belo brašno koje je prosto procesovano brašno, to je ona laboratorija što ga je napravila, nego kontaktirajte prvo organsku farmu, nabavite za sebi, za svoju porodicu ili integralno brašno ili heljdino brašno i palačinke se fantastično prave. Ništa nije zabranjivala svojoj deci, ali je svu svoju energiju usredsredila kako bi im objasnila zašto im svakoga jutra pravi hleb, a ne odlazi u pekaru, zašto se njima povremeno bere voće u vikendici ili pak sama pravi sladoled. Često dešava kad vide tako da neko dete jede sladoled kupovni ili da kažu što njega mama ne voli, zašto mu ovo radi. Osnovni Elenin postulat je nemoj jesti ono što se ne može ubrati u bašti, jer sve što je napravila hemija mora i ona da stvari. Pod hranom podrazumevam nešto drugo što ne možete naći u supermarketima. Je napravljena sa ciljem da vam prvo privuku pažnju, jel, u tim lepim ambalažicama da biste ih kupili, potom da bi sistemom nekih hemija koje su unutra stavljene da od vas naprave zavisnika kako biste se tom produktu ponovo vraćali, a naravno sve u cilju postizanja većeg profita. Mnogi žive u skladu sa principima prirode, drugi se trude, treći čine prve korake, a četvrti žele, odnosno bivaju informisani i to je dobro. Mi smo već uspeli sa time što postojimo, što smo pokazali dobru volju i što smo uložili sebe i vreme i novac da na izvestan način pomognemo drugima da osvestimo one koje žele da budu osvešćeni.